sad da zamisliš golog čoveka i to će da nacrtam. Kakvog čoveka? Golog, izvoli sebi. Hvala. Kad će tvoje? A je pa da se raspomoni. Da se raspomoni. Muka ovde. Raspomoni se. Idem sada da skuvam kaficu, a ti sedi, sad ću ja samo kafu da skuvam. Dobro. Ajde. Dobro jutro, dobro da došlo, dragi moj stav, dragi pač od moć, zbogom tugo, nego htela sam da kažem, a kako se ti zoveš, mi nismo se ni upoznali. Baš sam to htela da ti kažem. Ja ti ne znam ni ime. Pa ne znam ni ja tvoje. Ja sam Sneža. A ja sam Branka. E, drago mi je Branka, baš mi je. Hej, Branka, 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 reci mi. Branko, ko je kriv zbog našeg rastanka? A da, pa mi smo došli na trač pati. Izvinite me, izvinite, ja moram da se počnem. Izvinite, izvinite. O, no, no, no. Moja čerka Nela, ova što crta ove slike, što su na zidu. Znam, upoznali smo se. Kaže da ima neku opasnu alergiju. Ma kakvu alergiju? Ma nema ona nikakvu alergiju. Ona se to samo šali. Aha. Da, izvodi. Ne znam je to. Baš ti je dobra ova kafa. Nego, znaš ti što idem ja po ovim pijacama? Nemam pojma. Pa idem da tražim snajdu. No. Znaš, tu dolaze samo prave domaćice. Ali ništa nema. Ništa. A možda imaš ti neku za mog sina? Ima. Treba da ga oženim. Vreme mi je i ne mogu da nađem ni jednu ženu. Ima. Domaćicu. Kako da ne imaš? Imaš. Evo ti moja čerka Nela. Ona nije bila nikad udavana. Ma jeste. 40 godina. Ma znam jeste da ona sve to lepo crta. Ali? Ne znam jasno da li ona prava domaćica za mog sina. Ja imam dobrog sina. Ma šta ali? Uhvati sina za ruku.
I dovedi ga da pustimo decu jedno na drugo, pa da vidimo šta će se desiti. Muke žive. Pa možda si ti u pravu. Hvala Bogu. E tako, da znaš da ću ja njega da dovedem. Sutra u podne mi ću da dolazimo na kafu kao. A nek čerka bude kući. Pa da se upoznaju, pa će da vidimo, možda će da postanemo prije, ko će to da zna. Sad će se desiti. Nema problema, moja Branka. Samo izvolite, sutra dođite. E, doći ćemo. Budite kući. Baš hoćemo. Nije bilo lepo. Hoćemo. E, hvala što smo se upoznali, hvala na kafu. I baš mi je drago što vidimo sutra opet. E, izvolite, da. Moja draga Brankice. Doviđenja. Doviđenja. Čekaj da ne zaboravim nešto, ali dolaze sutra opet, nema veze ako zaboravim. Uzmite vaš. Da. Kaput. Hvala, prijatno. Ajde, prijatno, moja Brankice. Sutra se vidimo. Dobar dan.
žena. Izvinite, gospođo. Znate kako? Ovo je moj sin. Malo brzo reaguje. Nije on baš tako mislio o to. Ja se zinam, ja sad uvidim, ja sam jako mislio o to. Ne znam šta si ti mislio, ali ja znam šta sam kazala. Ti ćeš kod nas lepo živjeti, nećeš biti gladan, nećeš biti žedan. Ima da živiš ko kraljica, hoću reći ko kralj. Mama, pa nisi mi tako rekla, nisi mi nešto dugo obrecala. Pa ja nećemo, idemo u kući. Nećemo, da idemo u kući. Ništa, sedi tu, kućka ostaneš i da čutiš. Ja. Thank you.
ajde, Zajka, ajde. Gospode, spremno je. Kako Zajka? A moj Zajka kako? Pa što je moja Zajka? Pa ti si došao ovdje kod nas, moramo da vidimo kako spremaš. Pa ja sam gost. Pa nisi više gost, došao si sad ovdje kod nas. Pa kako nisam nikad spremao? Spremi mamu, je spremno večeru. Sprema ti mama večeru. Pa jeste. Pa spremi sad ti, probaj kao mama tvoja da nas spremiš, da vidimo kako to lijepo. Pretpostavljam da tvoja mama mnogo dobro sprema. Jer su odvijali. E, čao, ja sam Siniša. Ja sam, a ko će pa sad ti? Ja sam Nemoš. Pa ja sam Siniša. On je moje rođake sin. Ja sam od Slavke, one njegove babe. A, razumem. Što se obesila. Je, a čekaj, on je njegov blak. A ma šta ja tebi obožašnjavam? Ma, ko si ne? Ti ne poznaješ ni. Pa ne poznaješ. Slušaj, zete, ja sam sin od one Stevke. Ja sam joj tetka bila Slavka. Što joj se sestra Sanela obesila u Avliju kod one Sanje. Ti si se obesila? Pa kako je to? Izvio niste me razumeš, ko je ovdje po me muz, ko je blad, šta? Ja niste me razumeš. Ne moraš ti da razumeš ništa. Samo slušaj. Jo. Šta ti se kaže? Slušam. Jeste, slušaj, zete, kad slušam. Ja i kući slušam. I ovdje će. Jeste. Slušaj. Ja sam mene mama vas pitala. Ja sam gladan. Slušaj na zete. Ili ćeš ti nas da slušaš, ili ćeš najebati. Samo da znaš. Ko? Pa znaš da te je zete. Pa ti si se... Ti si moj čovjek. Ti si moj čovjek. Kako ste se prečevo? Pa ovo da nismo ni glasno noći već večer. Pa prvo večera, pa poslije pojstilja, poslije cuku ruku, piki, liki, ja, liki. Ja da zovem moju mamu, eto malo ne pitam. I zovi i ali i da ne pitam čašu vode da pijem, ja sam tako... Jo, sam mrzeta, tako toplo. Ajde do nisam. Zete, idi do nesam, finiš i čašu vode. Joj. Zete, ajde, sorry, ja. A, kada si, gdje tam? Gdje tam? Tam je prava. Snađi se, snađi se. Dolazi, kakvi su ovi ljudi neki. Ajde, dolazi u vodi. Ajde, gdje tam? Ja. Ladne, ladne. Da. Će u nas kući. Pa, valjda, treba da je nađu. Nije toliko blentav. Ajde, koliko je guvenu da mu pokažem. Ajde, ću oči da se. Če da pusu malo šoje? Zete, pa nije to voda. Ti je otišao. Šta je rada? Jo! Razbazam, nešto se. Bože, Bože, ne znam da se snađe u kuhinju. Pa nije tako, bre, ja otišao. Ne znaju ništa. Bože, Bože, moram ja da idem da im pokažem gde je, gde šta stoji. Bože, naopako. Jel ovo voda, ovo te neka trasa? Dobro večer.
Ona ti babu i dedu. Yes. A ovo šta ti ovo? Šta ti ovo? Deda, on bio baba. Evo, u kasnici.
sam danas joj večeru, još nije gotova večera. Nisam još ni mesu, ni slzio nisam. Posle ću opet ja da budu kriv što mi je gotova večera. Nego, znaš ti onu pesmu Hej Branka, no. Branka, Branka? A, ja ne znam da pevam. Mene su iz muzičke škole istarali na ulicu. Služ, ma poslije! Jeste! Pitaj da mu i babu. Tvoja baba zna da peva. Pevao sam onu pesmu, pišu do kolega i učiteljica pitala na to. Jeste. Ne znam da pevam, i ja ne mogu da pevam, ne znam da pevam. Ajde, pevaj, pevaj, ajde. Služaj, slušaj, ti, slušaj, i ponavljaj za mnom. Slušaj! Slušaj, bre. Pamtiš li ono leto, pamtiš li zvezdane noći, kad si mi tiho rekao, bez tebe neću moći. Bez tebe neću moći! Thank you.
samo za mufila. Nisam ja posle mufila, pa i ti tu. Ti. Naš moj sin, tvoj unuk. Ti si dala mu uljukao deda prede da služi. Pa nek zaluči šta mu fali. Mamo, moj unuk je da sa. Pa jeste, ali nek zna sve. Dobro je to za njega. Ludu si mu našla, ludaču. Ludu. Šalim se, šalim se, lepo. Ajde, evo. Idemo.
reci mi Branka, ko je kriv zbog našeg